Batali te cigare, ženo. Šta hoćeš bre ti od mene bre? Moje pare troši, moja pluća gorim bre. Ostade bez glasnih žica. A što, šta će mi glasne žice? Da neću se prevljujem kod onoga singerice da mi bude mentola. Usti me bre, ti gledaj tvoja posla govno jučer što se ispililo. Bolje majci skuva jednu kafu da ne pušim ovde na playback. Samo rak neki pupu da... Jebo ti rak žabu! Ima da pušim dok ne crknem. To ne više. Što ga si pola cigare? Tako ja pušim, bale. Čitao sam na Facebook, ruski naučnici rekli da je cigara od pola kancerogena. Tek od pola, znači. Od pola. Koliko pušiš dnevno? A 3 kutije nekad načem četvrtu, ali samo u pola. O, pa neće tebe rak, ne skiraj se. A to ti pričam. Ti bre, šta pušite ta govna što to smrdi, jeba? To ti je čist duvan s pijace. Pa ne znam da li je čist, ali smrdi i kad se nekem zapali džemper. 30 godina sam ja pušio ta govna. Pa ne bi je zapalio sad za život da mi treba. Da kažu, alo, umireš, vuči, usisavaj dimovi. Ma usisavajte ga vi, umro bi. Kako je slatko uvlačiš. Sve se ljubiš s njom. 20 godina ja ne pušim. I dan danas sanjam kako pušim. Pa se trgnem iz kraveta da ne zapalim celu sobu. Kako je lepo ljubiš. Pa sve se oblizujem kilisica kad ide iza vepra i čeka da mu ispadnu mošnice. Će mi daš jednu da izdimim akapela. Neću je palim, samo da držim. Znaš kad mi najviše fali obična cigareta, ono posle jele ludim, tako mi treba duvanski dim. Mislim, smrdi, ali ono, i posle seksa. Uroše, ajde na šalter. Da, evo idem, ćao, cigareta. Dobro, bre, brate, udavi se, šta secaš ko da te neko juri? Brate moj, znaš ti šta ti je zapad, meni treba samo nikotinski brzi šok, napolje se sve puše, a napolje ladno ku betonski svinjac, ja i ne volim da pušim, ja ne uživam da pušim. Pa šta pušiš? Pa volim.